svima. Evo, dobio sam na YouTube-u poruku od dečka koji se potpisuje kao Serbia Underground Team. Serbia Underground Team je, koliko ja znam, TM je oznaka za team, znači Serbia Underground Team. Pitanje je bilo da napravim neki klip sa aparata onih starih, MAME32, to je emulator ili MAME32, gde se te igrice igraju. Dečko me zamolio da nađem neku dobru igricu, pošto je zaboravio titlove koji su bile hit. Ništa druže, napravit ću ono čega se ja sećam, skinuo sam igrice koje se ja sećam, tako da ću napraviti klip. I piše da preporuči neku igricu za njegove klince. Unapred hvala druže tebi, pošto si stariji i gledaš moje klipove, hvala ti puno. Samo mi dole napiši u komentaru ovog klipa, napiši koliko su ti stari klinci, da bi ja znao da prilagodim bukvalno igrice tim tvojim klincima, pošto glupo bi bilo da ti dajem igrice za 10 godina klinca, ako on ima 2 godine, znači neće shvatiti poentu, znači napiši mi dole šta i kako, koliko godina koji ima, ili ako je jedan, koliko ima, i odgovorit ću ti, napisat ću da neku adekvatnu igricu za taj uzrast. Sad, izvinjavam se svima vama što će biti ovako malo ružniji klip, mislim nije ružniji, nego malo čudniji klip od mene, jer ovo su igrice koji su 8 bita, 16 bita i nemoj neko da mi rimuje ovo s ovim prvim bitom. Tako da će biti klip malo smoreniji za vas koji se navikli 3D platforme, animacije, ovo ono, ali u svakom slučaju rekao sam da ću svima da odgovorim, svima da pomognem. Dečku treba, igraju mi se te igrice sa aparata, vjerojatno se hoće nostalgija, da se seti onih starih lepih dana, tako da evo ide klip za njega, druže, uživaj i hvala ti još jednom što me gledaš. Evo, klip ide specijalno za tebe. Moj ne bla bla. Odmah. Moj ne bono, moj ne bla bla. Odmah. Ko zna šta je trak. Moj ne bono, moj ne bla bla. Odmah. Ko zna šta je trak. Moj ne bono, moj ne bla bla. I rekao sam njoj, i rekao sam njoj, i rekao sam njoj, zato što zna da je ona prava, idemo odmah. I rekao sam njoj, zato što zna da je ona prava, idemo odmah. Ko zna šta je trak. Moj ne bono, moj ne bla bla. Odmah. Ko zna šta je trak. Moj ne bono, moj ne bla bla. Odmah. Ko zna šta je trak. Moj ne bono, moj ne bla bla. Odmah. Ko zna šta je trak. Slavi ga loma, ajde idemo odmah. Odmah. Ko zna šta je trak. Moj ne bono, moj ne bla bla. Odmah. Ko zna šta je trak. Slavi ga loma,
ajde idemo odmah. I rekao sam njoj zato što zna da je ona prava, idemo odmah. I rekao sam njoj zato što zna da je ona prava, idemo odmah. I rekao sam njoj zato što zna da je ona prava, idemo.